Polako, rep je unutra. 702. 702. Plus 2 grama. Povrijedit će se. Ajde van. Ajde, evo te mami. Da viš ćeš šta ti radit s mamom tuda. Porezat ćeš se na papir. Ti sam sad, koji je to miris? A ti si tu često. Popišao sam. Zato si sjeo, da se popišaš. Da si to radio? Gle, i to gle koliko se to popiša, mislim. Ko odrasli pas ostavi fleku iza sebe. Ajde, biži tamo, braće. Daj ga za malo za... Fleku ostavi. Pogled, još uvijek imam šta upijet. Svu vodu iz sebe izbaci. Viš da ima krenut lagano? Ću ti pomoći auto, ali će se prevrnuo se. Dobro, hajde dođi. Dosta si hodao po podu. Bok svima.